bilo mi je iskreno krivo što sam se toliko prodao, Miljana je spavala, znam da je u drugom stanju. I ona se uznemirila, ja sam joj jadno izvinio zbog toga. Svestan sam kako je to izgledalo, verovatno, kad sam ja s njoj na facu i prodao se na nju. Zaista, kada se muškarac u se ženi, pogotovo kad je neko malo krupniji, to mnogo deluje drugačije, mnogo agresivno. To smo vidjeli čak i Miljan kad je bio ovde u par njegovih situacija i u par situacija kada su se neki drugi svađali ljudi ovde. U svakom slučaju, kad god se muškarac i žena svađaju, kad se žena muškarcu nese u facu, opet to izgleda malo drugačije, jer je i muškarac tu neko može to da potomoči drugačije. Čim su oni na nekoj razdaljini bliskoj i deru se jedno na drugo, to je neki vid agresije. Ja samo želim da kažem da sam ja, iako sam agresivan, možda sam verbalno agresivan, ali fizički nikad u životu nikom nije povredio.